Bioskopske sale idealno su mesto za opuštanje u toplim letnjim danima. Raznovrstan program, interesantni naslovi privlače gledaoce svih uzrasta. Arena Cineplex u četvrtak 27. juna organizuje zanimljivo veče za sve ljubitelje horora, povodom premijere filma Tiho mesto, dan prvi. Od 20 časova imat ćemo ovde Horror Night, povodom kojeg ćemo nagraditi sve posetioce voucherima za Escape Room sa našim prijateljima Door 404, koji već nekoliko godina prate ove naše horror večeri, i naravno nagradit ćemo njihovom najpopularnijom igrom jednog od najsrećnijih posetilaca, i u Cineplex Promenadi isto imamo povodom tog filma horror večer. Raspust je počeo, samim tim su crtači poprilično popularni na bioskopskom repertoaru. U mojoj glavi 2 i dobro poznata mačka Garfield samo su neki od njih, a upravo zbog četvrtog nastavka čuvenog filma o malcima Grozan ja 4 u subotu 29. juna održat će se porodičan dan. To je neka nova era malaca, zovu se Mega malci, i ovaj studio čak najavio već za budućnost mnogo nastavaka upravo ovog dela. U subotu imamo porodični dan ovde u areni i od 16 do 17 časova ćemo ovde u holu bioskopa imati radionicu oslikavanja medenjaka upravo sa motivima iz tog crtača. Imaćemo zatim poklone za sve posetioce i imaćemo naravno različite igračkice koje će najmlađi moći da pronađu ispod sedišta, koji su upravo sa motivom iz ovog filma. Različitih slatkiša bit će i u Cineplex Promenadi i ovih poklona, tako da eto, jedan lep porodični dan može da se provede u bioskopu uz malce i naravno mnogo smeha i mnogo novih avantura. Leto u bioskopu će biti poprilično uzbudljivo i sadržajno. Arena Cineplex će ponovo organizovati svoje letnje kampanje, gde će posetioci imati priliku da dobiju sjajne poklone, ali i da pogledaju neke nove kvalitetne filmove.